Potpredsednik vlade Srbije i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić izjavio je da će država preduzeti odgovarajuće mere ako dođe do ozbiljnijeg narušavanja stanja na tržištu usled suše, ali da se još ne može reći da će suša uticati na cenu poljoprivrednih proizvoda. On je dodao i da je Ministarstvo poljoprivrede u kontaktu sa udruženjima poljoprivrednika istakao da će država preduzeti odgovarajuće mere ako dođe do ozbiljnijeg narušavanja stanja na tržištu. Potpredsednik vlade Srbije i ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Rasim Ljajić izjavio je da će država preduzeti odgovarajuće mere ako dođe do ozbiljnijeg narušavanja stanja na tržištu usled suše, ali da se još ne može reći da će suša uticati na cenu poljoprivrednih proizvoda. Još je rano za bilo kakve prognoze o tome da li će suša uticati na cene poljoprivrednih proizvoda, rekao je Ljajić. Vidjet ćemo kakva će biti godina u smislu prinosa. Neke kulture jesu stradale, pre svega kukuruz, i tu će biti značajno manji prinos nego prethodnih godina. On je rekao da, na svu sreću, pšenica neće zabeležiti pad i da je prema ocenama mnogi zrno pšenice kvalitetno. On je dodao i da je Ministarstvo poljoprivrede u kontaktu sa udruženjima poljoprivrednika istakao da će država preduzeti odgovarajuće mere ako dođe do ozbiljnijeg narušavanja stanja na tržištu. Ljajić je također rekao da je do sada stiglo 9.570 prijava za vaučere za subvencionisani odmor u Srbiji, što znači da će biti ostvaren cilj te akcije da turistička sezona bude produžena tokom septembra i oktobra. Ljajić je rekao da je zadovoljan jer je do juče stiglo toliko prijava za vaučere i da smatra da možemo da se približimo cifri od 15.000 vaučera za ovu godinu, što je izuzetan uspeh imajući u vidu kratko trajanje kampanje koju smo vodili. Ljajić je najavio da to znači da naredne godine, od početka godine, ulazimo u takav proces koji će sasvim sigurno doneti preko 50.000 prijava tokom cele godine za vaučere. Ljajić je rekao da je povećan trend interesovanja za vaučere i da dnevno ima oko 200 prijava, a da je prošle nedelje prosek bio oko 100, odnosno 110 prijavljenih za vaučere.